I zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Za danas imamo jedan malo drugačiji video nego ono što ste navikli. Danas vam neću pokazivati ni koji puder koristim, ni koju maskaru koristim, ni koji karmin koristim. Danas pričamo o malo drugačijoj temi. Uglavnom, pre neki dan sam naišla na video Milice Mandić. Ostavit ću vam na kraju videa deo iz videa. I ona je pričala o... Bila sam na Always eventu kada je pričala o tome i taj video napravila. I slušala sam... o tome kako devojčice odustaju od sporta još ranije i to najviše zbog okoline. I odlučila sam da snimim video koji će biti posvećen tome, ali će biti posvećen i generalno uopšte šta se nama dešava i šta mi u stvari sami sebe pravimo. Počet ćemo od toga da ja sam se kao malo bavila plesom i nekako tada sam mislila da ću se ceo život baviti plesom jer sam gledala svoje trenere kako rade i nekako to mi je tada bilo nešto što sam želala najviše. Naravno, to se dosta promijenilo, postala sam pevačica, počela sam da se bavim YouTube-om i prosto moje želje su se od tada promijenile, ali sam neko ko jako i dalje dan danas voli ples, neko sam kod da stalno posećuje teretanu i ja se osjećam bolje kada treniram, kada izbacim negativnu energiju iz sebe, ne znam, prija mi, ali naravno u svemu tome dolazilo su mi pitanje da li ideš u teretanu pa nema da dižeš tegove da mi napraviš mišiće ogromne. Kao prvo, svakome je lepo da ima male mišiće i meni lično, da li zbog sebe, da li zbog izgleda, ali prosto meni je to lično jako lepo. I sada prelazimo na drugu temu priče, to jest na deo priče gde sam ja sad snimila pesmu i mene je mnogo njih, kako da kažem, iznapadalo. Ja sada, pošto jeste, imam 15 godina i još uvek nemam iza sebe karijeru, niti imam stav, pa da ja mogu da kažem, je sad mene baš briga ili mene ne zanima, ja već ovo radim dugi niz godina i ja sad ću tako, mene ne zanima. Prosto, šta ja sad treba da odustanem, zato što je meni neko napisao meni se ne sviđa žanar muzike ili mnogo ružnije stvari, ja sad treba da odustanem zato što to nekome ne odgovara ili zato što taj neko nije zadovoljen time što ja radim i sad sebi daje za pravo da i mene usmerava na to što on želi. To ne treba sebe da dopustite. Kao što nijedan dopuštam sebe i kao što sam ja sa ponosom izbacila pesmu i kao što ja sa ponosom reklamiram i jako je volim i to je jedna od stvari na koje sam ja najviše ponosna u svom životu, tako ni vi ne treba da odustajete od vaših ciljeva. Mi svi imamo jedan san kako me idemo, cilj kako me težimo i prosto ne samo da dozvolimo ljudima okolo nas da nas sputaju u tome. Ne kažem da samo postoje ljudi koji vas javno sputavaju, ali postoji vaši prijatelji, vaša porodica koji prosto nemaju, veruju oni u vas, tačnije, oni vama daju podršku, ali ne veruju da ćete vi uspjeti u tome, imaju predrasude i prosto to treba da zaobiđemo. Treba da verujemo najpre u sebe, treba da ne dozvolimo da nas bilo čije mišljenje povredi. Naravno, tu stoje sugestije, ali ne smemo da dozvolimo da nas bilo čije mišljenje povredi ili da nas bilo šta sputa sa našeg cilja. E pa tako isto. Imam da mene prate mnogo mlađih devojčica i zato mi je drago što sam snimila ovaj video. Ja sam prosto osjećala potrebu da kažem ljudima i deci koji još uvek ne znaju čime žele da se bave i koje tek sada nailaze na neke prve na neka prva zanimanja. Ja pevanjem želim da se bavim od malena, sam ja odrasla, moj tata je bio muzičar, ja sam odrasla u takvoj porodici. I prosto, moja mama je novinar, sada je PR i moja mama nikada nije bila za to da se bavim time, ali ja se bavim time. I prosto to je nešto, kad vam kažem da ne smete dopustiti nikoga da vas sputa sa onoga što vi želite, mislim na to. Ovim videom sam samo želela da vam kažem da bilo čime da se bavite, da li to bio sport, da li bilo pevanje, da li bilo glumac, da li prosto želite da upišete neku školu koju ljudi ne žele da vi upišete ili kojima se čini da nije dobro za vas. Upišite, bavite se, pevajte, uradite ono što vas čini srećnim i ostvarujte vaš san. Jer ako budete uradile nešto što vas ne čini srećnim, posle će vam biti svako kriv. Tako da vraćamo se na kampanju, vraćamo se na Miličin video. Tužno je to što devojčice najviše prestaju da se bave sportom samo zato što im je neko rekao da će dobiti ovolike mišiće, da će izgledati kao dečak. I tužno je što devojke generalno za sport svi omalovažavaju i niko ne veruje njih, a zato nekako
što kažem, ja nisam baš pravi primjer, sam se bavila plesom, ali nebitno kojim sportom. Nekako kao ples se podrazumio za devojčice, manekenstvo i ostalo, a neki ozbiljni sportovi tipa tekvondo, odbojka, košarka se ne podrazumeva. Ne želim nikoga da uvredim ovim videom, naprotiv, želim da vas podstaknem da sledite svoje snove i da sledite ono čime se bavite. I nadam se da od mene imate podršku i nadam se da ću vam nešto pomoći ovaj video. Ako vam bude pomogao, ostavit ću vam video, ali možete se pridružiti ovoj akciji, da stavite sliku ili video sa hashtagom kao devojka, gde vi trenirate i nastavite da trenirate i gde vas briga šta god priča. A sada prelazimo na Milićin video, pa se ja vraćam. Sport sam počela da se bavim u 7. godini života i to je bilo plivanje, kažem, prvi sport koji sam izabrala. Mislim prvo da društvo ne bi trebalo da ima predrasude, da shvate da su muški i ženski sportovi ravnopravni i da ne treba da se pravi razlika između muških i ženskih sportova. Mislim da sport dosta utiče na samopoznanje devojaka. Svako mislim da više devojaka i žena treba da imamo u sportu, ne samo što se tiče uspeha i slave na neki način ko se bavi profesionalno, već rekreativni sport je najzdraviji sport za svaku osobu. I to bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se dopao. Ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, stavite hashtag kao devojka, izbacite sliku, izbacite video i nikada ne odustajte od vaših ciljeva. A na to da ljubim vas puno i volim. Ćao!